Dobrodošli u novu top listu Bukvalista. Danas imamo jednu važnu i nama dragu temu. Dakle, govorimo o vrstama književnih kritičara. Pre početka videa jedna napomena, svaka sličnost sa stvarnim ljudima je slučajna i poželjna za neko samo sagledavanje u četiri zida. Dakle, kritičari koje smo iskoristili su fiktivne ličnosti. Pa, počnemo. U početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Dakle, zamislite da je ovo veliki i moćni božanski čekić jer pričamo o kritičaru Bogu. Dakle, kritičar Bog stalno spominje neka velika imena, ali njegovo ime je najvažnije od svih. On je onaj koji uvek zna više od pisca, pametnije je od njega može da tumači o pisanom delu i rasklopi mu potpuno sistem da bi on kazao ono što je u stvari mislio. Kritičar Bog povezuje, uvek kreće, postavlja sebi što veće izazove da spoji grafit koji je video na ulici sa iranskom književnom scenom, antičke brodove sa narativnom teksturom nečijeg teksta. On je neko ko izmišlja gomilu apstraktnih imenica koji su njegovi oblaci nad kojima on grmi i oblači, neko koji ima svoju veliku književnu teoriju kao čekić koji udara po junacima i piscima. I pazite se, ukoliko ga ne citirate, kritičar Bog će doći, natjerat će da sednete na mermeni blok njegove teorije i onda će vas pojesti. E, gde si, care? Da, ja sam. E, pročitao sam ono što si mi poslao, užasno je, da. Objavit ću ti, nadam da ću da objavim, pa ja ću da napišem kritiku, bit će to dobro, znaš, jedno, dve, tri recenzije, nekoliko književnih nagrada, napisat ćeš ti to bolje drugi put, jasno, na ono, uglavnom ću pričati o tvojim prethodnim delima, vidjet ćeš i književne večeri ćemo da napravimo, pa ću reći da je novo jedinstveno, da je drugačije, da pišeš sa lakoćom, znaš, ništa konkretno se ne vidi koliko je nepovezano, koliko ne umeš da napraviš rečenicu, ali znaš, ma da, sve je to jasno, sve, ne, da, okej. Znaš, posle ću ja tebi ono moje, pa da i ti napišeš neke stvari, da, o meni, o mojoj knjizi, naravno, da. Kako gde ćeš da objaviš? Pa u mom časopisu, jasno. Kritičar pesnik je neko ko ima naslove knjiga kao što su, recimo, Soba sa čeznutljivim pogledom na narativne terase u romanima Tomasa Wolfa ili Papirno srce Isidore Sekulić, neko čija omiljena mačka, ljubimica, genitivna metafora, te tako voli izraze kao što su sleme poezije, koravlja drame, narativna klavijatura ili nešto slično. Dakle, osoba koja često voli da sluša muziku dok piše, da prekida svoje reči da bi svirao neki gitarski rif koliko je oduševljen svojim rečima, da piše reči kao što su istina ili ljubav velikim slovima, neko ko voli da upoređuje svoje omiljene pisce, da pronalazi veze između Šekspira i svojih omiljenih klasika zanzibarske savremene scene, neko ko uživa da prenosi svoje biografske detalje da bi izgledao da on živao sa piscima u istom trenutku i uopšte osoba koja ima dobru nameru, ali treba da se zapita da li ukoliko pravimo pasulj i svako zrno pasulja postepeno menjamo zrnom pirinča i dalje pravimo pasulj ili to postaje đuveč. Tako da to je jedno pitanje za našeg drugara kritičara pesnika. Jedan slog, dva sloga, tri sloga, četiri sloga, pet slogova. Kritičar brojač je neko ko, nakon što izbroji sve slogove, u pesmi krene da premerava svaki njen deo i da pravi romboide, trapeze, krugove od narativnih i pesničkih tkiva, ne bi li poeziju i prozu pretvorio u matematiku koju možda potrebno žali što nije studirao i onda ubacio na 33 fusnote. On je neko ko sedi u književnim žirima i čeka šta će Bog i pesnik da kažu, da zaključi, neko ko najčešće proučava samo jednog jedinog pisca u životu i ko je vrlo pošten proučavalac, ko traži
razne izdanje onoga što radi, da bi pričao samo o jednoj reči, samo o jednom delu određenog teksta i onda ubaci još jedno 27-8 citata i neko ko onda se zakune da će u sledećoj prilici ipak da odluči da kaže nešto originalno, ali onda da pobegnu u delimično sintaktičku analizu koja napravi od pesme izvesni dijagram i na kraju ubaci još jedno 30 i možemo reći jedan ili dva citata i broj citata mora biti deli sa 3. Kritičar pljuvač. On je neko ko čita samo ime pisca, ne zanima ga mnogo sadržaj dela, ko ima svoj Twitter, Facebook nalog, ko objavljuje svoje knjige da bi odgovorio na pre neki ideološki nego na književni problem, ko koristi zeleni font koliko je puno otrova u njemu, ko pogleda koliko ima književnih kritičara, u stvari koji su književni kritičari koji će učestvovati na večeri zajedno s njim, tek onda donosi odluku da li će se pojaviti i verujte mi, jedini način da mu se ne zamerite jeste da nikada ništa niste uopšte napisali. Dakle, to je bila naša lista književnih kritičara. Mogli bismo napraviti listu i kritičara kao pozitivnih uzora, ali ovo je ipak, zar ne, zabavnije. Priznajem, ja sam se mučio sa nekim od njih u sebi, naročito sa kritičarim pesnikom, a potajno se svi negde rovemo sa tim malim bogom u nama. Recite mi koji ste vi književni kritičar, makar pomalo, i bacite taj, dakle, neki komentar, stavite onaj plavi palčić i pretplatite se na naš sadržaj, budite naši prenumeranti ako to želite, pa pravimo neku drugu listu ili čitamo nešto zajedno nekom sledećom prilikom. Ćao!